Gospodine Petroviću, ajde ipak red je, pošto je to bilo prošle noći i deo današnjeg jutra, ruski veoma masovni udari po vojnoj infrastrukturi, energetskoj infrastrukturi Ukrajine. Sad kažu da će praktično zima biti za Ukrajinu i ne samo za civile, za narod, nego i za vojsku i za vojnu industriju i ostalu industriju i tako dalje. Ajde kažemo ovako. Ovo su udari po zapadnoj Ukrajini, uglavnom. Ne, uopšte. Na Kijev su rakete i dronovi leteli u trajanju od 5 sati sa nekim prekidima. Po svedočenjima ljudi iz Odese, tamo je bilo najmanje 10 udara, uglavnom po vojnom delu luke. Znači, tu dolaze brodovi ovi koji dovoze oružje i ko zna šta odvoze. Ruski čovek koji se predstavlja, Sergej Lebedev, koji se predstavlja kao koordinator Nikolajevske ilegale ruske u Ukrajini. Da, on kaže da je gađano i pogođeno 68 ciljeva. Rusko ministarstvo je objavilo da su svi predviđeni ciljevi bili pogođeni. Ja hoću vas da pitam, prosto na procenu, da li je ovo najava i uvod za nešto značajnije? Da li možda ovo nagoveštava i može biti omogućava, raščišćava teren za neke ozbiljnije ruske operacije? Moguće je da do toga dođe, mi to već dugo se može očekivati, ali do toga uglavnom ne dolazi. Ono što se vidi i što je merljivo jeste ritam ruske vojske koji daje rezultate. Dakle, ruska specijalna operacija je najzad u ovoj kalendarskoj godini, naročito od jeseni, ušla u jedan ritam koji donosi rezultat, tako da ona samim razvojem događaja donosi benefite. Tako da ove vanredne situacije, da li će doći do neke velike operacije, da li će doći do nekog udara, upotrebe novih oružja, ostaje kao verovatnoća, ali ono što do ovog trenutka, naravno ja nisam ukalkulisao ovaj najnoviji moment, odobrenje od strane Bajdena, ali to ima svoje razloge. Ovako kako su postavljene karte na terenu, ruska strana dobija. Ajmo možda onda da počnemo od Kurahova. Možda je to trenutno. Da, to je, vidite, ruska strana u ovim ritmom, ona dobija sukob. Dakle, za gledalce koji možda ne prate redovno, Kurahovo je nastavak uspeha ruske vojske kod Avdijevke u februaru ove godine. Onda smo imali niz dalje prodora, otvorena je ta breša Lastočkino, Berdići, naročito Čeretino, i onda se ide dalje ka Pokrovsku. Međutim, kada se došlo nadomak Pokrovska, došlo se do Mirnograda, ne znam, tada na kilometar i po, ja sad mislim da nema više od 800 metara, a do Pokrovska se došlo na oko 5 kilometara. Došlo je do zastoja i do promene taktike i ide se na levo krilo. Čitavo levo krilo, levi flang je aktiviran sa 3 tačke težišta. Prva je Ugledar, kome se na jednom došlo bočno. Dakle, Ugledar je mirovao iz prostog razloga, da se ne vraćamo, više od 1,5 dana, on je na uzvišici, a Pavlovka koja je bila dole više puta je uzimana, ali kako je ona dole, jako teško nije uspevalo Rusima kod Ugledara. I oni su sada ukalkulisali ugledarsku operaciju zajedno sa jednom strateškom, ali da kažem operativnom akcijom na čitavom levom boku, gde su 3 glavne tačke Ugledar, Selidovo i Kurahovo. Prvo je pao Ugledar, što je dovelo do toga da se ne samo pomiču linije napada ka severu, što mi sad ovde, Ugledar je ipak dole, da, on je tamo. On je tamo, posle je pao, posle velikih iskušenja, Soledar, i u tom slučaju je ostao da visi čitav taj ugao na Kurahovu. Ako može režiju da zamolimo da vrati onu prethodnu mapu. Izvinjam se, Dragane, sačekajte samo malo. Nema veze, vidi se ovde, vidite. Sačekajte samo malo. A samo kažem ja gledalcima, prema poslednjim vestima, znači Rusi su uzeli danas, objavili su uzeli Jurijevku, to je znači ovde, Grigorovku i Petrovku. I kad se vidi po ovoj strelici, zapravo oni zalaze po Krovsku sa juga. Tačno, vidite, ruska strana je ovde zastala. Evo ga, Mirnograd, možda je zbog toga i zastala da obezbede ovaj prodor. Čitav ovaj levi bok, i šta se sad dešava?
pošto je pao Selidovo kao veoma važno, evo vidite, već Selidovo je unutra. Evo vidite, šta se sad dešava? Čitav ovaj ugao se sada u Kurahovu ukrajinska strana je u nemogućoj poziciji. Iz 3 razloga. Prvi razlog, što su ruske trupe sa istoka ušle u Kurahovo, ja sad ne mogu da kalkulišem da li drže 25%, 20 ili 30% grada, ali drže jedan deo. Drugi problem je što to je direktan udar u Kurahovo. Drugi je okolni, da se nastupa gore sa severa. Vidite, ovde je velika akumulacija, to je kao neko jezero. To zove se Kurahovsko jezero. To je Kurahovsko jezero i ovde se pritiska ka dole i sa juga. I treća, čitava regija se hvata u makaze. Evo, ja ne znam, da li vi imate informaciju da je ostalo 6 kilometara? Koliko je ostalo? Da. Rusi su, znači, vode se borbe za ovu Solncevku, čiste ovo mesto Berestki, uzeli su ovu Iljinku, ali je što je... Iljinka je uzeta. Ona je uzeta, ja mislim. Da, uzeli su je, ali možda da gledalcima skrenem pažnju na ovo mesto koje se zove Ševčenko. To mesto, Ševčenko, tu oko njega su glavna ukrajinska i možda evropska nalazišta litijuma. I po nekim procenama koje dolaze iz Poljske, kažu i bivši jak uticajni čovek u vlasti u Ukrajini do 2014. Vladimir Alejnik, on kaže, čim Rusija preuzme kontrolu nad Ševčenkom, na tim nalazištima, Amerikanci će tražiti početak pregovora, ali realnih pregovora. U svakom slučaju Kurahovo je u izgubljenoj poziciji i ovde ima nekoliko brigada. Vi me ispravite da li ima 2 ili 3 u samom Kurahovu. Bile su 4, ali sad ne zna se koliko ih je. I osim toga, glavnina njihova je bila ovde malo jugoistočno od Kurahova i sada su, otkad su Rusi praktično stigli do ovog mesta Dačno. Oni beže. Oni se povlače. Neki se izvlače, ali je dobar deo opkoljen. Ne zna se šta će biti s njima. Slažem se s vama, postoje također informacije da deo snaga ukrajinskih beži iz čitave regije, a ne u Kurahovo. Dakle, već je ušla... Mislim da je ovo izgubljena pozicija. Mi smo već ovo imali i kod Ugledara. Imali smo u nekoliko slučajeva i mislim da je ovo jedna izgubljena pozicija. Postavlja se pitanje koju cenu, jer da bi se deblokirao čitav ovaj rebus, potrebne su ogromne snage da odbace ruska klješta i da uđu ovde i da odbace dalje, što je gotovo nemoguće. Na ovaj način ruska strana će izravnati ovde liniju i onda ide bitka za Pokrovsk. Da, sačekaj samo malo. Upravo mi javljaju da su i Francuska i Britanija dozvolile ono isto što je uradio Biden, gađanje svojim raketama. Ruske teritorije, u slučaju Britanaca to su rakete Storm Shadow, a u slučaju Francuza raketa Scalp, koja je zapravo kopija ovoga Storm Shadow-a. To su posljednje karte koje se igraju u ovoj igri. Dakle, pošto Rusija dobija sukob konvencionalnim naoružanjem, dakle, na liniji fronta... I ovo je konvencionalno naoružanje. Naravno. Hteo se da kažem, na liniji fronta. Ubacuju se karte koje po meni treba da pojačaju Trumpovu pregovaračku poziciju. Koliko je Trump sa time saglasan, o tome možemo pričati, ali sada ako se svažete da se ovde... Mislim da Pokrovsk će mirovati dok se Kurahovo ne arhivira. Ovo kada se završi, onda posle toga se... Ajmo može biti da vidimo front kod Kupjanska, tamo je takođe dramatično... To je krajnji sever za naše gledalce, blizu ruske granice. Vidite, ovde imamo makaze koje se prave ovako. Ovde se čitave leta i jeseni pokušava i uspelo se da se preseče front na 2 dela, izlaskom na reku, ja mislim da je ovo Oskol, jeste. I Rusi su to uspeli i ovde su čak napravili jednu solidnu teritoriju, dakle ne samo da dodiruju, nego su tu došli i podelili ovaj front. A onda na jednom, to je zaista senzacionalno, pre 2 ili 3 dana, 2 ruske prethodnice, za koje ne možemo da znamo koliko je bilo snaga, ne previše, su na jednom odavde, otprilike, ušle u, ušle u Kupjansk. Evo, to je to. Da, znači samo sa leve strane reke Oskol. Da, nego samo sa istočne, sa severoistočne strane. I dobili su pojačanja, učvrstili su se tu i to je sad jedan novi fenomen.
Zelenski je odlučio da smeni neke lokalne komandante zbog ovakvog prodora ruske strane. Ovo su, da kažem, to se dešavalo nekoliko puta. Recimo u Avdijevki kad su prošli jedan podvig taktički ili recimo kod Očeretina ili sada, u svakom slučaju, šta se dešava? Ovaj centralni deo ukrajinske snage je u veoma teškoj poziciji, jer je njegovo snabdevanje preko reke otežano. Drugo, oni se nalaze u jednoj vrsti makaza i Rusi već odavde ih potiskuju, tako da je čak i da zadrže u bici za Kupjansk još neko vreme, mislim da je ova teritorija vrlo teška za dalje branjenje. Da, samo ja da dodam, britanska vojna obavještajna služba danas je objavila, to je špijunaža zapravo, objavila da su Ukrajinci zaista u teškom položaju i da je posebno za njih nepovoljno i opasno to što im Rusi ovde praktično, verovatno kažu da će preći reku ići na zapad. Tu zalaze Kupjansku takođe sa juga i, kako kažu Britanci, raskidaju im vojnu logistiku u tom delu fronta potpuno. Pa, pazite, ovo je važan rebus jer ruske snage koje se nalaze u Volčansku, koji relativno miruje 6 meseci se u Volčansku vode neke borbe, sada njihov je bio cilj da zađe u Kupjansku sa leđa i one su postigle delimično taj cilj da su opteretile odbranu Kupjanskog fronta. Dakle, jednom rečju, mnoge stvari su povezane i uspeh na jednom delu fronta otvara mogućnosti dalje. Ali ako dozvolite, u Časovom Jaru mi opet imamo juče senzacionalan taktički uspeh da su Rusi zaista ušli u određene, ajde da kažem, distrikte, u određen, evo ga, Časov Jar, ušli su zapadno od vodokanala, naravno oni su davno ušli ovde, ali ovo je već jedan prodor, vrlo osetan, pored toga što su, vidite ovde, imali pre 7 dana jedan prodor, inače ovde su nalaz iskopine gline i tamo je Konstantinovka otprilike, po mojim podacima, koliko ima? 15 kilometara odavde, jel? 20-ak. 20-ak. Tako da, a pored toga, bitka za Toreck je dijagonalno dole, ugrožava takođe Konstantinovku. I sad, gde će pre da se probije? Mislim da je Časov Jar ima izuzetan značaj, iako bi Rusi uspeli da ga nekako zauzmu. To neće biti tako jednostavno, ne očekujem to ni za nekoliko dana, gdje će borbe trajati i u najboljoj varijanti to bi bio jedan veliki uspeh, ali sačekajmo. Za ove Ukrajince koje brane Časov Jar, pad Torecka, koji će verovatno biti pre nego što će pasti Časov Jar, otvara Rusima prodor Časovom Jaru sa juga takođe. Dijagonalno, da, sa juga. Rusi će već idu na ovo mesto Stupočki, tako da to... Možemo Toreck da pogledamo, ako se slažete. Ajde, reži, ako može Toreck. Vidite, šta je sa Džerđinskim ili Toreckom? Vidite, ruska strana je ovde jednom trenutku uzela polovinu grada, pa su Ukrajinci uspeli da odbace na četvrtinu. Dakle, moramo da priznamo da ovde već duže vreme postoji vrlo krvavo, dakle, to je za nas posmatranje, tu su velike žrtve, ali kao da postoji odguravanje protivnika. Međutim, čini se da ruska strana ipak prevladava, evo vidite, to su novi uspesi, i ako padne Toreck, a Njujork je pao pre par meseci, Rusima se otvaraju dve mogućnosti. Jedna, da udare sa juga na Časov Jar, da se umešaju u tu borbu, i druga, dijagonalno ka jugozapadu, da udare na Konstantinovku, čak pre nego što padne Časov Jar, i onda to može da bude povezano, da posle pad Časovog Jara će dovesti Konstantinovku u veoma tešku poziciju. U svakom slučaju, Rusima se otvaraju karte posle dužeg vremena, žestokih borbi na više pravaca. To su ključna mesta u ovoj fazi sukoba: Časov Jar, Torec, Kupjansk. Naravno, imamo Seversk. Imamo Seversk, gde se Ukrajinci zapanjujuće drže. To je ostatak druge utvrđene linije u Donbasu, posljednji ostatak. Čak da kažemo za gledalce, bila je jedna epizoda gde su ruski komandanti te oblasti malo ulepšavali izveštaje, najbrže rečeno. Dragane, ako... I sad su smenjeni. Da. Dvojica su već
pod ovom njihovom vojnom istragom, jer su tamo ne samo ulepšavali, nego... Dronovi su stavljali ruske zastave na određene punktove i oni su to prenosili kao konačno. To inače Ukrajinci rade, naročito su radili u Kursku. Sve u svemu, stiče se utisak da pad Časov Jara, Torecka i Kupjanska, i što je vrlo verovatno... I Kurahova. A Kurahovo je već u džepu. Dakle, jedino Kurahovo možemo u ovom trenutku da garantujemo na osnovu svih okolnosti da će pasti u nekom očekivanom roku, čak čitava ta regija, što će označiti početak bitke za Pokrovsk. Da, i moguće da će ići front na zapad prema Velikoj Novosijolki, prema Guljaj polju, ali to ćemo da gledamo, to ćemo, ajde kažemo, o tome ćemo u narednim emisijama. Dragana, još samo za kraj možda komentar povodom procene ruskog vojnog komentatora Alekseja Rama, koji kaže da ruski generalštab u borbe još nije uveo svoju glavninu. Pa da, vidite, moramo imati u vidu dva faktora. Da ruska strana se bori protiv Ukrajine koju pomaže očigledno kolektivni zapad sa minimalnim izuzecima, i drugo, da ruska strana je angažovala samo deo profesionalne vojske i deo resursa vojnih sa kojima raspolaže. Ja to nekad kažem da se bori jednom rukom, pa metaforički može da izgleda. Meni se čini da ona sada pojačava tempo. Ona sada na frontu ima preko 700.000 boraca. Ja mislim da, kako vam izgleda ta procena? 680-700. Ne, oni imaju negde toliko ukupno, ne računajući deo ovaj koji su ljudi koji služe vojni rok, oni ne učestvuju u ratu. A ukupno Rusija ima, znači, znatno više vojske u svojoj dubini teritorije. Ali govorim na frontu. Na frontovima ima negde možda 540.000. Ja sam čitao 680, ali u redu. Ali ne, taj tamo ostatak, to je rezerva koja se čuva za, ne znamo... A računajući i Kurske, ili tako? Da. U redu. Da. Inače, po procenama zapadnih eksperata koji prate ovo, sve što se događa, kažu da su u septembru i oktobru Rusi napredovali 6 do 7 puta brže na terenu, na teritorijama, nego u prvoj polovini godine. Tako da stvari se zaista ubrzavaju. Ajde, vidjet ćemo šta se dalje događa. Ovo je najveći uspeh. Dakle, u tokom jeseni Ugledar, Selidovo i sada Kurahovo, to je čitavo odvaljen jedan deo fronta. Oktobar je doneo, Rusu uzeli 540 kvadratnih kilometara samo u oktobru. Da, ali sada ajmo da pogledamo, idemo dalje u emisiji, da pogledamo